Mi smo imali milijardu došli. Milijard. On kao klinac, on dolazi i drhti od ljupka. Znači, on drhti od ljupka. Znaš kako je, dete iz Borovo selo, znao je da igra bilijar i igrao je strašno bilijar. Znači, on nema šanse ga pobedi niko. Što i ja kad sam bio u mom kraju, isto sam igrao stoni tenis. U to vreme je bilo to, posle njegove generacije, ovo drugo. Miha, tačan, recimo on da zakasni, da dođe kasnije u sobu da spavamo, pripremno smo, pa dođe u sobu da spavamo kasnije ili pred utakmicu, on to dođe pola sata ranije, kupi novine i sad legne i sad jednog momenta, toliko, toliko mene, znaš, to njegovo tačnost malo izazvalo, ali sad ću, a ja imam cimeri, sad ću da ga uplašim u sobi. I dolazim ja, on leži, a ja stavio neki pištolj, stavio neke ćorke. I ulazim u sobu, kem, ti cinkaraš, sad ću da ti ja ovo i vadim i pucam. A on viče, ne bine, onda kako je ovo puklo, onaj dim, on skuplja noge, pa mrda prstima da vidi dalje, nije ranjen. Pa ovako gleda, ovdje Čaršović jebe dalje provodeno. Pa gleda u mene, nešto mu je jasno. Ali on je jedno dečko. Jedno dečko.